Eba, dragi moji, verovali ili ne, nalazimo se na stazi po kojoj je obožavao da hoda čuveni holivudski glumac Arman Asante dok je snimao jedan film u našoj zemlji. Nadam se da znate gde se nalazimo. Danas smo u Paraćinu. Spremili smo koverte, napunili ih parama i spremni smo da ih podelimo Paraćincima ako budu imali znanja. Pre toga pravila kviza, dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara maksimalni iznos koji možete osvojiti. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je Štoperica. Rekao sam mi nekad ljudi, kaže, nemoj crvenu jaknu, privlači zimu. Mislio sam da lupetaju gluposti, ali možda je istina. Da bi se ugrejao, mili moj, idem u potragu za našim takmičarima. Nadam se da ću ih brzo naći, jer polako ovaj štoperica je počela da baguje, tako da... Sad ćemo da vidimo ko će s nama da se igra. Dobar dan, dobar dan. Aha, dobar dan. Nećemo uznemiravati, nećemo, ne brinite. Dobar dan, možda, a? Kako je, jeste dobro? Sve kako treba. Pa to mi kažete, mlada damo, pošto pa izvinite što se uznemiravam. Dobar dan, ja sam Uroš. Ovo je kviz štoperica. Kako se mi zovete? Ana. Drago mi je Ana. Da li želite, molim vas, recite da učestvujete u kvizu, da se igrate. Damu, tražimo. Imamo mnogo momaka, pa nam kažu svi, zašto nema dama? Ja onda kažem, dame nisu toliko hrabre, da li ćete vi sad da pobijete? Biću hrabra. To volim da čujem, Ana, baš mi je drago. Da li znate pravila možda? Malo da, malo ne. Okej, pravila kažu, runda broj 1, vaša runda, ali ne odgovarate vi, nego umjesto vas tražimo pomagača. Ćemo da hodamo pa da vam ja ispričam to. Pazite ovako. Tražimo nekog, recimo, ko voli da žvaće žvaku. Ko voli da žvaće žvaku, on može s nama da se igra, može da odgovara na pitanja. Samo mora da voli. Mora da voli. Realno mora da voli. Ko ne voli, ne može da nam pomogne. Dobro, mislim, ne mora sad da žvaće. Ne mora sad. Da li može pomoć jedna? Pomoć za mene. Izvini, molim te, Zanu, pomoć. Da li voliš da zvaćeš ovako? Ne moraš šta da zvaćeš, nego ovako inače, li voliš? Da. Opazi ovako. Koji geometrijski oblik ima samo tri stranice? Trougao. Tačan odgovor. Divan si, mili moji. Idemo mi dalje, pomoga si dobro. Bože vi, gospodine, kad sve slikamo da pomognemo, a? Ajde, pazite ovo. Da li volite da zvaćete ovako? Da. Odlično. Kako se zovu dve rupe na nosu koje koristimo za disanje? Nozdrve. Tačan odgovor, nozdrve, divni ste bili, idemo mi dalje, hvala puno. Ćemo se važu preko mosta možda. Ajmo preko mosta. Preko mosta, tu sam čuo, ako ne znaš gde da nađeš pomagače, preko mosta pređi. Da. Izvinite. Može pomoć, izvinite. Da vas pitamo, za Anu, ako pomognete, Ana dostavi nagradu. Pitamo vas, da li volite da žvaćete žvaku? Da. Odlično, pa svako. Da li se Kina nalazi na dalekom istoku ili dalekom zapadu? Vreme sad. Tamo gde izlazi sunce. Kako? Istok. Na istoku, dalekom istoku je tačan odgovor. Vi ste divni, pomogli ste našoj dragoj Ani da osvoji 3000 dinara. A mi sada, Ana, brzinom steposti, ću vas džogiramo da se zagrijemo, idemo u rugu broj. Dva. Dva. Ajmo. Dame i gledalci, dobro došli, evo nas, runda broj 2, Ana je sa nama, štoperica je tu, sekunde su tu, boga mi, iako je hladno, tu je i publika. Ajmo, aplauz, može, majstori? Bravo, to kažite, to! Podrška za Anu da osvoji, Bože zdravlja, 15.000 dinara i da ode srećna i zadovoljna, ali vidjet ćemo. Ja vam želim svu sreću. Hvala. Pa da krenemo sa pitanjima. Pitanje broj 1 za Anu glasi... Šta u poznatoj izreci vredi više od 1000 reči? Vreme neka krene sad. Šta kažu, kak ide iz izreka? Nešto vredi više od 1000 reči. Slika. Tačan odgovor! Slika je tačan odgovor. Bravo, Ana. Prvo pitanje za zagrevanje, malo da uđem u stos. Jel ima treme? Malo. Malo. Nadam se da nije ona što blokira, nego što nam potiče. Vidjet ćemo. Dobro, Ana. Idemo odmah na pitanje broj 2. Može? Može. Pitanje broj 2 za Anu glasi. Koji srpski fudbaler je bio kapiten Manchester Uniteda? Vreme sad. Srpski fudbaler, kapiten Manchester Uniteda. Evo, ja ću pomoći zbog fudbala, znači jedan od najboljih defanzivaca
Kako, imamo još malo vremena, hoćemo pomoć ili da kažemo nešto? Pomoć, pretraživač. Hoćemo pretraživač, ajmo pretraživač, dajte nam naš mili dragi pretraživač da vidimo šta on zna. Jel znate, Ana, ili hoćete ja da vam nešto pomognem? Može. Ajde, evo, ja ću da pomognem. Da vidimo ovako. Znači, da vidimo kapiten Manchester United A SRBIN. Ok, znate kako? Evo, ja ću sad ovde da vam ovako lepo namestim. Kad ste spremni, vi sad stisnite enter. Pre nego što stisnete enter, ja ću sad samo da restartujem štopericu. Jeste vi spremni, Ana? Jesam. Može, hoćemo. Vreme neka krene sad. Dakle, koji srpski fudbaler bio kapiten Manchester Uniteda? Šta nam kaže štoperica? Mislim, šta nam kaže pretraživač? Nemanja Matić. Ne. Ne. Nemanja. Nemanja Vidić. Ne, ste sigurni? Jesam. To je Nemanja Vidić. Ovo za malo Matić da nam se uvuče. Pa uvukao se on. A, tu se uvukao malo, jeste. Piše, da li je, kaže, Matić novi kapiten kao Vidić pre šta? Nemanja i Nemanja. Nemanja, Nemanja, ali svaka čast, dobro ste se snašli, sve kako treba. Ok, Nemanja Vidić, priznajemo, čuveni kapiten Manchester United, jer od najboljih defanzivaca, možda čak svih vremena, ja bih rekao. Odlično, ali nije žensko pitanje. Pa dobro, to je istina, to je istina. Ostavljamo naš pretraživač ovde sa strane i idemo na pitanje broj 3. Pazite ovo. Koji vojni čin JNA je imao samo Josip Broz Tito? Vreme sad. Vojni čin. On je samo imao jedan čin, jesno. Čuveni vojni čin, on jedini je on imao. Morat ćemo pomoći. Preskakanje pitanje. Da preskočimo. Sigurno, a? Ajmo da preskočimo pitanje. Pa Ana moja, Maršal. Maršal Tito. Je li tako? Jeste. Znali ste, realno. Realno. Ali se niste setili. Maršal Tito, Maršal, Maršal. Najviše vojno zvanje u Jugoslovenskoj narodnoj armiji. To je bio poznat naš Tito. Vraćamo sekunde. Iskoristili ste dve vrste pomoći. Tri tačna odgovora, u suštini dva plus ovaj preskok, ali okej. Idemo na drugi set pitanja. Imate još jednu vrstu pomoći i još tri pitanja do kraja. Znači, sad ćemo, Ana, da se uozbiljimo. Aj. I da ovo sve odgovorimo kako treba. Ali pre toga nam recite šta radite, čime se bavite. Ja sam nastavnik muzičke kulture. Stvarno? U jednoj osnovnoj školi. Divno. Inače, svirate neki instrument? Klavir. Klavir. Lepo. Idemo na pitanje broj 4, koje... Dobro, ima malo veze sa muzikom, ne mogu reći. Nije malo, ima veze, zato što, pitanje kaže. Kojoj pevačici je Kevin Costner bio telohranitelj u istoimenom filmu? Vreme sad. Whitney Houston. Tačan odgovor, vidite. Kao odmah kad prebacimo na muziku, kako profesorka tu odmah, molim lepo, svaka čast. Idemo, restartujemo štopericu, idemo na sledeće pitanje. Takve odgovore tražim, Ana, ja počitam, vi odmah, bam i to je to. Može? Može. Hoćemo tako i sledeće. Ajde. Pazite ovako, koju reku u Indiji smatraju najsvetijom? Vreme sad. Poznato, poznato. Poznato, dobro, dobro, dobro. Poznato, poznato, a? Da je... Pomoć. Pomoć, imamo pomoć da vam ja olakšam. Hoćemo tu? Pa nema. Ajmo, nema druge ni jedne. Ta nam je jedina ostala, 7 sekundi do kraja. A ja ću ponuditi tako što ću dati 3 ponuđena, jedan je tačan. Ali zato što ste gotivni, reći vam ovako. Vreme neka krene. Sad ću još malo. Dakle, koju reku u Indiji smatraju najsvetijom? Da li je to Gang, Jamuna ili Narmada? Vreme sad. Gang. Lako je bilo, ali jeste sigurni? Hoćemo kažemo Gang. Pa da kažemo neki ide život. Ma, naravno. Bolje je što kažu Gang ili Gong. Gang. Gang je tačan odgovor. Ajte, Anasica, mora malo tu i pomoći da bude. Ali, Ana naša draga, vi sad nemate više ni jednu vrstu pomoći. Što kažu, ja koliko sam mogao, ja sam pomogao. Imamo poslednje pitanje za vas. Ako budete znali, dobijate nagradu od 13.000 dinara, a ako ne, onda 3. Ali bitno da smo mi lepo podružili, igrali, vi ste učestvovali, ali da vidimo sad koji ćete novac osvojiti. Sekunde su vraćene. Poslednje pitanje za Anu za danas glasi.
Koji domaći pisac je napisao roman o Londonu? Vreme sad. Ana, bilo šta da kažemo. Isteklo nam je vreme, Ana, isteklo nam je vreme. Miloš Crnjanski. Miloš Crnjanski. Po ovom romanu je snimljena 1988. godine i TV serija. Roman, naravno, o Londonu, isto se zove. Miloš Crnjanski, autor Seoba, je napisao ovo delo. Au, Ana, otvorili smo poslednje pitanje. Dobro smo se igrali, malo je falilo sreće, imali ste znanja, ali izgleda ovde Nemanja Vidić nas je malo poremetio. Da ste to pitanje možda znali, pa da ste na ovo tražili, ali ŠBB, KBB, što kažu, vi ste osvojili 3000 dinara. Bitno je da smo se družili. Vi ste osvojili 3000 dinara za garantovanu sumu. Molim vas, samo otvorite da vidimo da li je novac tu. Jeste. Hvala puno što ste igrali s nama. Sve najbolje. Sve najbolje vama. Puno pozdrava, pozdravite sina, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Eto, ljudi moji, šta da vam kažem. Ode Rasanica svira klavir, ali sa 3000 dinđi, a mi idemo dalje. Ljudi, ne mogu da verujem. Pojela mi krof na žeton umesto ja krofnu. Ajde, izbacuj. Nema, ništa. Šta radim? Ostaću gladan, ali idem da nađem takmičare. Samo da vidimo gde ćemo ići, kuda ćemo poći, šta li raditi. Ajmo, ljudi moji, ovuda. Ajmo ovuda da vidimo. Dobar dan, poštovanje, jeste dobro? Je li slobodno? Slobodno, naravno. Hvala, brate. Kako ide? Odlično. Si dobar? Super. Kako se zoveš? Ognjen. Ognjen, možemo na ti, Ognjen, izvini, odmah. Ja sam Uroš. Drago mi je. Izvini što te uznemiram, imam jedno pitanje za tebe. Izvolite. Ovo je kviz štoperice. Da. Nama, baš sad u ovom trenutku fali nam jedan takmičar. Evo, tu sam, mogu da učestvujem. Jel može? Pa to mi kaži, druže moj, koje je ovo bilo odlično nalaženje takmičara. Da li možda znaš pravila? Znam, gledam vaš kviz. Hvala veliko. A pazi ovako, čisto da ponovimo, ako neko prvi put gleda, da znam da sad imamo rundo broj 1. Gde ne odgovaraš ti, nego tražimo pomagače da nam pomognu da odgovore umesto tebe, a tražimo nekoga ko ima neku biljku kod sebe kući. Ko ima gajbe, neku biljku, nešto god, on možda pomogne. Onda dobijaš 3000 dinara za garantovanu sumu. Posle toga idemo u rundu broj 2. Imamo 6 pitanja, 3 vrste pomoći. Najviše možeš uzeti 15.000 dinara. To je okej. Okay. A najmanje 3 ako prođeš prvu rundu, a? Važi. Hoćemo? Može. Ajmo, majstore, idemo. Samo jako da vidimo ko će prvo to nama da pomogne. Evo, tu je dama jedna. Možda nam dama bude pomogla. Ako želi. Dobar dan, gospođo. Hoćete da nam pomognete nešto? Mi se izvinjavamo. Kviz štoperica. Zanima me da vas pitam, da li možda imate kući neku biljku? Imam biljke koliko hoćeš. Odlično. E, ali... Neću da odgovaram na tvoje pitanje. Nećete? Ali dobro, onda da vas pitam drugo. Da vas pitam šta mora da duva da bi se pokrenula vetrenjača? Kokošava. Jel vetar? Pa to je tačan odgovor. Hvala vam puno, divni ste. Izvinite na uznemiravanju, vidimo se. Dobran, mi se izvinjamo. Može brzinski pitanje pa mi da idemo dalje. Da li imate možda biljku neku kod kuće, to nas zanima. I te kako, odlično. Baj se s dolom. Da li je Brontosaurus bio dinosaurus ili sisar, vreme sad? Dinosaurus. Tačan odgovor. Ara će sve znao. To nam kažite. Svaka vam čast. Divni ste. Drago mi je da smo se upoznali i sreli. A, takođe. Svakog dana vas pratite na televiziji. Hvala vam puno. Dilo mi u Paraćinu. A mladi gospodin, jurimo 15.000. Sad ćemo da vidimo. Hvala vam, divni ste. Sve najbolje, prijatno. Idemo, momci, imamo drugog pomagača. Fali nam još jedan. Dobar dan, damo, naša draga. Kakve su jabuke? Odlične, to mi kažite. Ali imate li možda neku biljku? Prvo jedno poštovanje. Poštovanje za vas. Kako ste vi? Evo, odlično. Kako ste vi? Odlično. Kako ide prodaja? Nije vaš. Mi si moramo se vratimo da probamo jabukice, a sad nam trebate možda da nam pomognete s nekim pitanjima. Zanima nas da li imate neku biljku kod kuće ili u stanu gde živite? To ima uvek. Uvek mora da snima. Pa jeste sad ovo. Koji predmet, kaže, koristimo za brisanje cipela pre ulaska u kuću? A? Kako ovaj... Zove?
Kako se zove ovo? A? Abrisač. Kako? Abrisač. Može tako, ali možemo da kažemo i otirač. Može i tako. Otirač ćemo reći ili ti prag. Znate, eto. Važi, važi. Može, priznajemo, divni ste. Idemo mi u rundu broj 2, a vi uživajte u jabukama, pa ćemo posle da degustiramo. Ja ću da uzmem jednu, jel može? A ovo će da plati moj rejting. Najlepšu. Evo, vidjet. Najlepšu sam uzao. Evo i vama. I za takmičara za sreću. Pa da. Divni ste puno. Najlje sve najbolje. Nek ste živi i zdravi, sve najbolje. Prijatno, prijatno. Najlje da uzme pare. Hvala, bit će. Sijem, majstore. Najlje da uzmeš pare, mi se nadamo. Zato jurimo u rundu broj. Pa, ajmo. Dame i gospodo, evo nas u rundi broj 2. Sa nama je Ognjen, kao što znate, the fiery one, što bi rekli neki stranci. Kako je, Ognjene? Odlično. Si dobar? Super. Si spreman? Spreman kao zapeta puška. To volim da čujem, jer sve znaš. Pa ne baš sve. Ne baš sve. Šta ti je najsvežije? Šta je volio nešto da te pitam? Imaš neku oblast baš saka? E, to hoću da me pitaš. Pa možda istoriju. Istorija? Ajde da vidimo sad da li ima istorije. Možda ima. A možda i nema. Sad ćemo da vidimo kroz pitanja, Ognjene moj. Pazi, ali sigurno ima malo geografije. Je li ti to okej? Super. Ajde, to da razbijemo. Led, ima jedno prvo lagano pitanje, malo geografije, nešto ono po Srbiji, ti to realno znaš i onda je to okej. Da krenemo to prvo lagano pitanje za tebe za danas. Kaže, bam, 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 bam. Koji grad sa juga Srbije je poznat po mućkalici, pljeskavici i uštipcima? Vreme sad. Pa to je Leskovac. Pa to je Leskovac, jesi siguran baš? Jesam. Mora da je Leskovac. Kaže, tu je najbolji roštilj, a? Najbolji. Čuveni ovi leskovački uštipci, pljeskavice, leskovačka mućkalica. Da. Pa tačan odgovor, Ognjene. Bravo, majstore. Ajmo, bravo, bravo. Bravo, Ognje. Znaj, ste vi znali, a? Za Leskovac. Pa realno, realno. Najbolji roštilj, što se kaže. Idemo dalje. Idemo na pitanje broj 2, mili moj. Ovo je malo iz oblasti medicine. Wow, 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 wow. Može? Može. Spreman? Pazi ovo. Kako se naziva procedura presađivanja organa? Vreme sad. Presađivanje, tako znači... Je. Presađivanje organa. Kako se stručno zove ta procedura? Sigurno si čuo samo na vrhu ti jezika. A? Kako? Transplantacija. Kako? Transplantacija. Transplantacija je tačan odgovor, priznajemo. Transplantacija. Čuo si za transplantaciju, tako? Čuo sam nego dok se aktivira. Dok se aktivira mozak, a? A štoperica nabija tenziju samo tako, samo tako. To srce želim samo tako. Okej. Okay. Idemo dalje, dobri moji Ognjene. Pitaću te sad pre nego što krenemo u sledeća pitanja. Šta radiš, čime se baviš, da li studiraš, šta si završio i tako trenutno, dalje. Trenutno studiram softversko inženjerstvo. Okej. Okay. Inače, ovako sam košarkaški sudija, krenuo sam od skora da sudim i time se bavim. Znači, ako te budem vidio negde da ovaj sudiš, da kažeš, e, Ognjen je bio u štoperici i uzao pare. Sad ćemo da vidimo i koliko. Može pitanje broj 3? Može. Da li čitaš, Ognjene? Pa iskreno i ne baš. Ne baš, a? Si čitao ranije ili ono samo što moraš? Ja sam lektira? U školi, da, okay. I to i ovako nešto za svoju dušu, ali ne nešto... Ali generalno, ajde sad ćemo vidjeti, možete čuo ti za ovaj roman, nema treba, ko je autor? Pitanje za tebe glasi. Kako se zove autor romana Alhemičar? Vreme sad. To je Paulo Coelho. Kako si to znao? Pa čitao sam. A čitao, to jesi. Znači ja sam ubao tih knjiga malo koji si čitao baš da bude Paulo Coelho Alhemičar. Pa to je tačan odgovor, ljudi. Vidite da čita čovjek. Inače, šali se Ognjen, a kak ima kući biblioteku, ono 150 knjiga. Ne, stvarno. Znači, ne čitam puno, ali to delo sam pročitao, tako da znam. Paulo Coelho, dobar pisac, dobar pisac. Yes. Vraćamo štopericu na 20. Pitanje broj 4 za Ognjena glasi. Koja ptica leže najveća jaja na svetu? Vreme sad. Pa sad imam... Nešto u glavi, ali nisam baš siguran. Nešto u glavi, hoćemo pomoć ili da kažemo konačno ili da se nešto ispremišljamo. Imamo još 8, 7, može vaša pomoć. 6. Može, da olakšam milom, dobrom, mom. Ovako, ja ću ti reći jednu informaciju. Restartovat ću onda sekunde i ti ćeš mi dati tačan odgovor. A pitanje kaže, znači, koja ptica leže najveća jaja na svetu? To je jedna ptica koja je inače najveća i najbrža na svetu. Pa da. Ne može da leti, ali može zato mnogo brzo da trči. Vreme sad. To je noj. N-O-J je tačan odgovor, majstore. Bravo, bravo. Noj, inače kaže, nojevo jaje
može biti teško i do 1,8 kg. Što kaže, odgovara težini oko 20 kokošijih jaja. Inače, slon ptica sa Madagaskara je nosila najveća jaja, ali je izumrla, nema je više, tako da sad je Noj preuzeo ovaj tu titulu, tako da to je to. Restartujemo štopericu, svaka ti čas, dobro si iskoristio pomoć, dakle imaš još pretraži i preskoči i dva pitanja do kraja. Ajmo, idemo sad malo opet na sport, a? Može. Kako stojiš sa sportom? Pa dobro, sad zamisli šta je, vidiš. Dobro, s košarkom si dobar, ali, ovo je jedan drugi sport u pitanju. Kaže ovako, u kom sportu se može videti trostruki aksel? Vreme sad. Da li si čuo za trostruki aksel? Pa imam u glavi skokove u vodu, imam umetničko klizanje. Dobro. Sad nisam baš siguran. Uf. A, pazi, blizu si, mili. Ajmo pretraživač. Ali hoćemo pretraživač. Ajmo za siguricu. Ajmo, dajte nam, mili, dragi pretraživač. Da vidimo, druže moj, odakle, gde nam se nalazi trostruki aksel? Aksel? Da. Si napisao? U kucos. Ajmo, hoćeš ti znaš enter, 3, 4, može. S! U isto vreme da vidimo, šta nam kaže to? To je umetničko klizanje. Umetničko klizanje, a rekao si? Pa da, ali nisam siguran, znači... Mislio sam da su možda i skokovi u vodu. Da, možda nešto oni gore urade, taj trostruki neki aksel. Inače, da li znaš da je to u suštini jedno od najtežih pokreta u umetničkom klizanju? I to je jako se redko dešava. Pa da, za 720 stepeni, ali tako? Tako je. I to kaže, samo jako spretni klizači se mogu uspešno da izvedu taj trostruki aksel. Do sada su samo 3 klizačice to uspele da urade. Svaka čast. Svaka čast. Restartujemo štopericu. Bravo, publiko! Malo se uključila i naša mila draga publika. Hvala vam. Imamo još jedno pitanje do kraja, još jednu vrstu pomoći. Ta pomoć je preskoči. Ako ne budeš znao, preskočimo, osvajaš 13.000 dinara. Ako budeš znao, 15. Mala je razlika, želim ti svu sreću, pa da pročitamo i to pitanje za kraj. Može? Može. Ajmo, mili moj. Pazi ovako. Na kom delu tela se kod leptira nalazi čulo ukusa? Vreme sad. Koji deo tela leptir koristi... da bi nešto okusio, a? Pa nisam baš siguran tako da ću da preskočim. Da preskočim. Ajmo, da preskočim, ali da je bilo zanimljivo da čekamo mi jednu sekundu do kraja. Može. Ajde, da budemo kao cool, kao čekamo jednu sekundu, kao... Ja ne znam, poslednje pitanje, da li ću da preskočim, ma hoću, stop! Preskačem, ja ću ti reći, na nogama, da li mogu da veraš? Pa nemam baš, nije mi ni na pamet, na kraj pameti mi nije bilo. Istina, da li neke žičice, dlačice, nogice, ne, ovde kaže lepo, na nogama. Tako da, zamisli da je nama na nogama, prvo probaš. Je li ukusno? Dobro je, idemo dalje. Ali eto, tako je to kod leptira. Crni leptiru beži u noć, a tebi svaka čast, majstore moj, osvojio si 13.000 dinara. Ajmo aplauz! Ajmo aplauz, molim vas. 13.000 dinara, preskočeno pitanje, ali 5 ostalih tačnih odgovora. U zdravlje da potrošiš novac, što se kaže, nek si živ i zdrav. Srećno sa studijima, naravno i sa poslom. Da dobro sudiš, što kaže, da budeš pošten, pravičan, ali... Uvek, trudim se. Hvala puno, molim te, samo otvori kovertu da vidimo da li su tu sve parice. Tu je sve. Tu je sve, što kažu, pošteno. Da mi ne sudiš neki faul, a? Molim, lepo, dobro. Vidimo se, majstore moj, živ bio. Eto, ljudi moji, neko na basket, neko da troši pare, a mi idemo dalje. Dragi gledalci, to bi bilo sve od naših takmičara za danas, a sada malo ja. Štoperica mi je dala 20 sekundi da vam pokažem staru tehniku izvlačenja gaća, a da ne skidate pantalone. Pratite, ovo će vam nekada sigurno zatrebati. Pre nego što krenem, evo da pokažem. Dakle, gaće moje su ovako belo s malo plavim i crvenim. Čisto da ne bude laži, ne bude prevare. Može, vreme neka krene sad. Tada! Belo-plave sa crvenim. Da se izluftiraju. Vidimo se u sledećoj štoperici.